Svečanim defileom svih takmičarskih ekipa kao i članova škole fudbala Kalimero počeo je drugi Kalimero kup. Tokom prva 2 dana februara ovo je pravi praznik fudbala za najmlađe fudbalere, ali njihove verne navijače, pre svega roditelje. Lazarevac je ugostio najmlađe selekcije Crvene zvezde, Partizana, Čukaričkog i uspešne škole fudbala iz okolnih gradova. Mi po drugi put zaredom organizujemo Kalimero kup. Turnir je pozivnog karaktera i želimo da u našem gradu okupimo najbolje ekipe iz Srbije i najbolje škole fudbala iz Srbije, da prezentujemo jedan dobar dečiji fudbal. Kao što vidite, ovde su ekipe koje su zaista predstavnici srpskog fudbala, Zvezda, Partizan i Čukarički, uz ove škole fudbala koje imaju kvalitet, a naravno i naš najbolji klub sa teritorije opštine Lazarevac, fudbalski klub Kolubara. Meni je zaista zadovoljstvo što ovo protiče u najboljem mogućem redu, što su jako dobri utisci sa prošlogodišnjeg turnira. Mi se trudimo da održimo nivo bar prošlogodišnjeg turnira i za svaki naredni turnir bar podignemo ga za stepenicu više. Sad se nadam da smo tome uspeli, a vidjet ćemo kakvi će biti utisci na kraju turnira ekipa koje su naši gosti. Inače, kada je Kalimero u pitanju, imate 2 godišta, 2009. i 2011. Koliko ste zadovoljni napretkom od prošle godine? Pa mi od Kalimero imamo decu od 2009. do 2015. godišta, a ovo turnir smo napravili za 2 godišta, jedno izlazno 2009. i 2011. koje nam je možda i najtalentovanije u našoj školici fudbala. Za ovih 2 godine koliko Kalimero postoji, mi smo jako zadovoljni napretkom naše dece. Generacija koja je napustila Kalimero i koja je većinom dece koje su sad u fudbalskom klubu Kolubara, oni su potvrdili neki svoj kvalitet, izborili se za mesto, tako da mi nastavljamo da radimo i nadamo se da ćemo uspeti da dovoljno sposobimo decu da dalje nakon završetka svojeg neke etape u Kalimeru u nekim drugim klubovima nastave na nekom višem nivou. Koliko trenutno imate članova kada je školica fudbala Kalimero u pitanju? Pa školica fudbala Kalimero negde oko 70 do 80 članova u svim godištima. Koji su planovi nakon ovog turnira? Da li su planirana neka takmičenja? Pa mi se takmičimo u okviru Fair Play lige Lazarevca, takmičili smo se u okviru Mini Maxi lige Lazarevca, tako da u naravnom nekom periodu jedina aktivnost biće veći broj turnira na koji ćemo mi ići i učestvovati, da tu proverimo neki svoj kvalitet i da jednostavno deca kroz takmičenje, kroz utakmice napreduju još više. Koji su to turniri, gde očekujete gostovanja? Pa mi sigurno u planu prvi turnir, to je trofej Smedera, fudbalski klub Petlić iz Smedereva taj turnir organizuje, to je nešto gde ćemo verovatno prvo da učestvujemo. Ovih dana naša škola fudbala iz Velikih Crnjana pravi isto turnir, tu su naše 2 ekipe uzele učešće, tako da vidjet ćemo kako nam stižu pozivi i sve mi ćemo se odazivati na te pozive i tako. Zlatibor nas očekuje za 1. maj, to je Zeba i Zlatibora pravi turnir i tako da ćemo sigurno Zlatibor za 1. maj. Dugogodišnja saradnja između predstavnika škole fudbala Kalimero i Crvene zvezde i Partizana rezultirala je i njihovim učešćem na ovom fudbalskom turniru Kalimero, koji je bio i prilika za promociju Lazarevca. Očekujemo da se pre svega dobro zabave jer je to krucijalno kada su ovi najmanji dečaci u pitanju. Naravno, kada dolazimo u Lazarevac znamo da je to sportski grad, gostoprimstvo je sjajno, ovde smo već 2. godinu i nadamo se da će se ta, nije još tradicija, ali da će postati tradicija i da će se to nastaviti. Drago nam je da uvek možemo da izađemo u susret domaćinima kao što su ovi iz Kolubare i iz škole fudbala Kalimero, zbog toga što znamo da možemo da računamo na njih u bilo kojoj vrsti saradnje. Što se nas tiče kao ekipe, nas pre svega zanima da prezentujemo dobar fudbal, da se pokažemo u najboljem svetlu i da deca daju sve od sebe, ništa više. Učešće na turniru uzeo je fudbalski klub Kolubara sa kojim fudbalska škola Kalimero ima odličnu saradnju, pre svega kada je reč o mališanima koji prerastu ovu fudbalsku školu. Očekujem prvenstveno jedno lepo druženje. Do sada je turnir protekao sjajno, organizacija vidi se da je na visokom nivou, što me izuzetno raduje. Darko Stojanović je to organizovao na jednom izuzetnom nivou, tako da očekujem jednu dobru utakmicu, pogotovo narednu sa Partizanom, pošto ste pomenuli, da mi odigramo dobro, pa rezultat tako došao je. Znači, kakva je saradnja s fudbalskim klubom Kolubara i školom fudbala Kalimero? Čuli smo da većina ove dece uglavnom igra u Kolubari nakon... Pa naravno, sva deca iz obližnjih škola fudbala pa i Kalimera
na kraju opet završi tu u našem najvećem klubu, fudbalskom klubu Kolubara. To tako treba da bude praksa, oni treba da u svojim školama fudbala nauče osnovne stvari i da dođu spremni za fudbalski klub Kolubara. Pa da li su spremni? Kakav je vaš utisak, procena? Pa još uvek je rano za sve, polako. Imamo vremena do pionira, tamo kadeta, pa ćemo videti. Za sada oni još uvek treba i malo i da se više igraju i da kroz igru uče sve te elemente, pa onda... Tokom celodnevnog druženja i takmičenja najmlađi fudbaleri, među kojima se sigurno kriju i budući reprezentativci i igrači u velikim evropskim klubovima, mogli su da uporede svoj talenat, ali i napredak postignut tokom treniranja.